Pa ono što bih rekla za sebe, što me opisuje, jeste devojka sa krilima, jer ja sebe vidim kao sa krilima. Meni je možda Bog oduzeo ruke, ali mi je dao taj jedan veliki talenat i to je slikarstvo. Izrazila sam želju da naslikam portret Novaka Đokovića, jer stvarno mi je inspiracija i plakala sam, proplakala sam, ali sam ga naslikala. I sve što sam mogla da osvojim, ja sam osvojila. Nažalost, nisam više u tekvondu jer jednostavno nema više moje kategorije. Lara je bila za mene jedan veliki izazov. Ja kada sam ostala u drugom stanju, ja sam onako mislila da li će biti sve okej, da li će imati ruke, da neće se roditi bolesno. Jer opet, nekako sam se ja rodila bez obe ruke i uvijek imate taj neki osjećaj da strahujete da li će sve biti okej. Ona vidi od mene vjerovatno kako ja crtam i kako slikam, tako da je ona škraba, mislim mala je ona još za to, ali pokušam da je pokažem kako se crta cvetić, pošto voli cvetiće i onda je tako crtam cvetiće, pa onda ona boji. Jedan od ciljeva jeste bio da položim vožnju. Meni je drago što sam ostvarila taj cilj jer ja mislim da sam odličan vozač. Niti ja sad nešto jurim, normalno sve vozim, tako da kad imate ciljeve i kad u nešto verujete i kad imate te neke velike snove i kad jednostavno sanjate, to se ostvaruje. Mislim, samo trebate da imate cilj. Ja sam sanjala i da ću se i udati i da ću se postati majka i sve to se stvarno ostvarilo. Ono što ja želim jeste da pokažem i što pokazujem na mrežama, to je da osobe s invaliditetom, da jednostavno da nema nikakve predrasude ljudi prema njima. Ja nekako verujem u Boga i zahvalna sam mu na svemu i jednostavno živim život punim plućima. Život sa cističnom fibrozom, da se ne lažemo, nije uvek lak. Ima svojih dobrih dana, ima svojih loših dana. Bilo je dosta izazova od postavljanja dijagnoze. Ja sam bila jedna od životno ugroženih. Nikada se nisam zapitala zašto ja. Nikada. Prosto verujem da se sve dešava sa razlogom. I moja najveća uteha u životu je uvijek bila bolje ja nego moji brati i sestre. Saznala sam trudna na dan rođendana. Tako da je Aleksej moj, ne samo za ovu godinu rođendanski poklon, nego generalno poklon mog života. Čekala sam ga ceo život, a u stvari možda i ne toliko dugo. Sve u životu sam najviše radila zbog toga da jednog dana ja imam svoje dete. Mislim, oni zapravo meni nisu rekli ništa što ja već ne znam. Ja znam za sve komplikacije koje mogu da se dese, ja apsolutno dobro znam šta je cistična fibroza. Ja sam uvijek verovala da ću biti dobro i kad sam bila najgore, ja sam nekako verovala, znala šta je to intuicija, ne znam, da će biti bolje, da ću ja biti bolje i da me čekaju lepi dani. I eto, tako i bi. Priča je krenula 2014. godine, kad sam ja prvi put ostala trudna i onda sam došla da živim na selu kod supruga. Bliznakinje smo dobili 2018. godine na insistiranje sina da ima društvo, brata ili sestru. I kada smo otišli na ultrazvuk, shvatili smo da su blizanci. Trudnoća sa trojkama je prošla relativno lako. Nije smela, da tako kažem, da mi padne teško, jer to je ipak treća, u stvari četvrta trudnoća i negde mi je to onako lako palo. Na posljednjem ultrazvuku koji mi je doktorka radila u ordinaciji, devojčice su bile karlično,
okrenute. To je rezultiralo carskim rezom, ali dečak bio postavljen tako da mu je glava bila ispod mog srca, tako da je njegovo srce kucalo ispod mog. Osim supruga, koji je tu svakodnevno sa mnom, njegovi roditelji su tu najveća podrška. Beba kad prohoda mora više da se pazi i više da se pažnja obraća na to gde gaze, kuda idu i sve, ali s obzirom da živimo na selu, moja deca idu bosa po travi, nemam nikakve bojazni da ih pustim da se igraju bilo gde. Možda jednog dana bude i to, da kažem, 7. dete, ali postoji rizik da to 7. bude i 10. Tako da malo ćemo razmisliti kad se to bude postavilo pitanje. Blizanci su bili na poslu, oni su radili, Boban je radio u Prištini u vojnoj policiji, a Srđan je bio u Mitrovici u 125. motorizovanoj brigadi, a Goran je bio na carini. Iznenadilo nas je kad je Srđan ranjen. On je ranjen 31. marta 1999. i prebačen je u Mitrovicu. Posle je prebačen na VMA i ovdje je podlegao ranama. Boban je trebao da se vrati u jedinicu. Kaže, majko, kad ideš na groblje Srđanu zapali sveću iza mene. Međutim, što kaže, ono je bilo da palim iza njega, jer je i on posle 10 dana poginuo. Goran je jako teško podneo i ovo što kaže, em je izgubio 2 brata, a toliko su bili vezani da se nije moglo opisati koliko su bili vezani. I što kaže, držao je tugu u sebi, zato je i umro. Tuge. I za braćom i za Kosovo. I ležem i budim se, što kaže, sa jednom misli od čega sam stvorena ja da ovo mogu da izdržim. Nekad razmišljam, oni su bili jaki, hrabri i ovo Bog mi je dao njihovu snagu. Ja kažem, dok se priča o njima i dok se spominje, oni su živi. Ako prestane da se priča ne samo o njima, nego o svima koji su dali živote za ovu zemlju, neće biti živi. A dok se priča, živi su. Sada ja mnogo volim da idem u školu. Odličan sam đak. I bila i nadam se da ću i dalje. Kad se vratim kući, ako je prepodnevna smena, pa mama nije već obišla stoku, namirila, onda prvo odem pozdravim stočicu, vidim se sa njom, pa uzmem da radim domaći. Cepam drva, ložim vatru, napravim neku večericu. Naučila me majka da šijem, pa posle sam pravila pernice, skranči, gumice, torbice. Pa onda kad sve to ja i majka napravimo, uzmemo, spakujemo. Pa svaka na svoju biciklu, stavimo na bicikle, pa starim putem na pijac. Svesna sam da znam dosta više stvari, nažalost, od moje generacije. Moje drugarice ne znaju ni hleb da uvese. Tako da sam ja jedina tu koja zna.
Ona je jedno stvarno neobično dete. Ona je Božji dar. Njoj jednostavno ništa nije teško. Ona voli životinje, voli da radi, voli u baštu, voli da mi pomogne, voli da uči, voli uvek nešto novo da sazna. Sve voli. Ovde će biti naša nova kuća. Ovo je moja nova soba. U ovom uglu bit će kupatilo. Ovo je moj stari bicikl s kojim sam išla na pijac s majkom. A ovo je moj novi bicikl s kojim ću tek ići. Ovamo će biti trpezarija, ovde kuhinja i šporet. Ja bih voljela da budem pravnik, da mogu da ispravim neku nepravdu. Znam da ne mogu sve nepravde da ispravim, ali bar neke mogu. Sada, zahvaljujući svemu ovome, kako bih rekla, sad će se moje želje ostvariti. Sa cvećarom radim već, evo sad će punih 18 godina. Najviše volim da pravim nešto od nekog cvijeća koje nemamo uvek u ponudi i samim tim u cvećari. Volim da dobijem cvijeće kao i svaka žena, ali mi niko ne donosi cvijeće. Verovatno misle, eto, tu sam u okruženju sa cvijećem, pa mi eto, to ne treba. Imam 3 djece, odrasle, i Nađa će, eto, uskoro biti, ako Bog da, i kao moje 4. dete zavedeno. Slučajno sam pročitala tu neku objavu na društvenim mrežama vezano za tu neku devojčicu koja je ostavljena, koja leži u našoj čačanskoj bolnici. I u tom trenutku sam odlučila da ću da idem da je uzmem, da ja brinem o tom detetu, ne znajući naravno ništa više od toga nego što je pisalo u toj objavi. Moji unučići, imam ih za sad 4. Oni su melem za dušu. Nađa je od prvog dana kako je došla, to je Nađa i to je to. Nađa se nama samo desilo. Nađa ide na dečje rođendane, druži se sa decom. Deca jako vole i svi znaju da je Nađa devojčica posebna koja ne sme da se povredi. To je Nađena ribica i Nađa vodi računa o njima. Pita me jesam li hranila? Ne, to je njena obaveza, ona ih hrani. Ova bolest se vodi kao najteža na svetu. Bukvalno je sve u problemu. A ona, eto, jedna posebna, prepametna devojčica. Pitam se često da li je ispravno ovo što radim, da li je... Da sam i ja rodila, ne verujem da bih nešto više radila nego što sad radim. Nisam nijednog trenutka zažalila što sam Nađu, da kažem, uzela kod sebe. Teško jeste. Gledam da budem pozitivna, da se trudim da joj pomognem koliko mogu. Kako bi naš pokojni patrijarh Pavle rekao, samo budimo ljudi.